Ćao, ljudi, kako? Ćao. Ćao. Ste dobro? Evo. Opet udrila neka vrućina pred kišu. Pa dobro. Pred padanje, da. Pred padanje, a? Dobro, šta ima novo? Bio mi super, bre, ovaj event. Hvala ti što si bio. Jes, hvala vama što ste me na divljak pozvali. Bio sam podobranac, klasičan, a? Kako misliš, nije? Pa šalim se, nema veze. Da. Ja volim da to bude sve iskreno. A ne, pa, mi smo realno, znaš šta, moram da se, da kažem da je čista lenjost, znaš. Uopšte aha, nije da ne želim da budem deo zajednice, nego, ne, ozbiljno, znaš, bez zajebancije, nije da sad ja imam neki kao trip, ne dobijam lovu, znaš, ne dobijam je ni ovamo, rade da se ne lažemo, razumiješ, nego je čista lenjost, buro, znači čista lenjost da se nakačim to i pritom oko toga sad ja trebam da nije to neka mudrost, ti si mi rekao to ćemo da sredimo, ali ja to, da odmah se najavim, da se ogradim, da nisam deo audio community-a, ali da ću da budem u skorije vreme Goksićani. Tako je, tako je. A to ćemo sedam u brzo. I to sve od jedan puta. Cela arhiva, cela kolekcija. Ali vidi, napravio sam sve sam ono u folder stavio, sve audije, sve sam sredio. Da, sve sam sredio sad kako smo se dogovorili, ono, pre mog odlaska na more, da to uradimo i ja sam sve to ono napunio i rekao sam, čeka me samo da eksplodira. Super, ma to ćemo onda lako. Lagan. E, dobro, ljudi, ajmo ovako. Prvo pitanje koje me baš interesuje jeste koliko danas dok ste u ovoj priči. Ajde, kontam da pre nego što je krenuo podcast RS, da ste gledali podcast, ali me interesuje koliko danas imate vremena za to. To je dobro pitanje. A? To je odlično pitanje. Pa da, mislim, kao trudimo se i dalje. Goran znam da sluša manje više svakodnevno, zato što njegov omiljeni podcast izlazi svakodnevno. Stvarno. Tako je, da, između ostalog. Da. Ja, pravo ti kažem, da, malo sam u zadnje vreme slabiji, ali ako naleti nešto baš dobro, što mi se sviđa, tipa ja volim da slušam ove audio serije. Aha, i onda kad je, ne znam, kad je Spotify izbacio Batmana, to sam morao da preslušam jednostavno, kao nema šanse da ne oslušam Batmana. Takođe bio je i HBO je imao, za HBO Max je imao isto neku kao Batman audio seriju koja je bila baš dobro urađena, podsjećala na one stare radijske fazone njihove. I to sam morao... Čekaj, ložiš se na Batman? Mislim, ne, izvini, mislim, voliš Batman? naravno. Da, zato što je bio onaj Stefan Buzurović, glumac, i on isto, on otkida i on kaže, to je meni jedini, ono, kao najbolji heroj, kao jedini koji može da bude, kao tako da, ono, nisi jedini u klubu Batmana. Da, Batman klub, pa ne, nas dvojci smo obojica, ono, veliki Batman fanovi, tako da to je. Tu smo se negdje našli, između ljubavi prema podcastu, tu je i ljubav prema... General, ti tri likova, brate, pričaj o Batmanu. Samo da znate, ovo neće biti o istraživanju, bit ću glavnom o Batmanu. Znači... Ne, mi nismo ošto došli pričamo danas o podcastima, pričamo o Batmanu i o... Posle prelazimo Star Wars, nadamo se. Da. E, vidiš, ja nisam bio neki fan toga. Aha. Ne, to nekako nikad nije leglo. Znači, eto. Iako, ne znam, ja imam sad 38 godina, znači, ono, kad su se prve snimale, ja sam to kao klinac mogao da gledam. Jeste? Ali nikada, verujete mi, ni jednu nisam odgledao od početka do kraja. Ništa, gore ne idemo. Šta ćemo ovde kao... Stvarno pričamo o podcastima. Da, isto se desili kao, bio mi je Mirko Rašić, nažalost, sad pokojni. I došao je kod mene, ja sam teo da ga ugostim zato što sam čuo da je dobar lik i kao teo sam da vidim kako ja, koji nemam veze sa automobilima, znaš, i meni je automobilo tačke A da tačke B, i on je meni rekao kao posle, brate, ovo je bilo najveće vređenje ikada, kao, ne si me pozvao emisiju i pričamo, a ne pričamo o automobilima, kao je rekao, brate, da si rela, tako da eto, dobro, ništa, ipak ćemo da pričamo o podcastima. Interesuje me, da li uopšte možete da ukačite... Volio bih da malo se osvrnemo, pošto sam primetio svuda da ste gostovali, uglavnom niste pričali o toj nekoj istoriji podcasta, koja je naravno počela u Americi, ali me interesuje, ili možda nije, vi ćete da me sad ispravite, ali da mi kažete, šta mislite, ko je to bio ključan faktor zašto su se podcasti u suštini uključili kao forma uopšte, pored radija? Laka distribucija, ako mene pitaš, možda Vlada može da elaborira, ali je to bio taj moment da su podcasti zaživio zahvaljujući RSS feedu kao tehnološkom rešenju. Da, tehnološko rešenje. I to su, pričamo o početcima 2000-ih, gde internet nije još bilo to, ono, neograničeni paketi, ljudi su se grebali za Wi-Fi, nisu baš ni u kući imali, ono, neke nenormalne brzine i ostalo. No, mi smo imali ovde dial-up. Da. A audio format kao takav je lakši od video formata i slično, i onda je taj podcast u audio formatu koji je
pravi podcast format bio lak za distribuciju u telefonu, u iPod, u prve uređaje za slušanje audio sadržaja u pokretu, zato što je postao taj update kad RSS feed je omogućio da kad ti objaviš epizodu, ja saznam odmah da si ti objavio epizodu i preuzmem je kod sebe. I sledeća situacija je bila, ja to mogu staviti na telefon ili na iPod i da šetam i da slušam. Mm-hmm. I to je ta bilo, zato je počelo. A kad je počelo, pričamo 2001. 3. 2. 2002. 2002. Okay. Ajde kažemo negde bila, znači ta kao prva, prvi put da se nešto krenulo se dešava. Znači ima ta priča, Goranov, jedan stari kolega sa MTV-a. Stada mi moza kako se zove čovjek, Adam Curry. Adam Curry. Učeću kaže Steve Curry. Adam Curry je to, on je ko bio MTV VJ i u tom trenutku nešto žive u Holandiji. I u Holandiji tad bio ADSL već krenuo da se dešava i ko super, on je primetio kao ovo, svi ljudi skidaju sa torenata nešto, deli se muzika, deli se ono, i on shvati kao čoveče, pa ovo bi bilo super za radio, kao mogu bi radijske emisije ovako isto da se dele među ljudima. I kontaktira tog izvesnog programera Dave'a Winera, koji je napravio RSS feed kao jedan od osmišljivača RSS feeda, da. Istima kako je, tako ovo je super, da li bi ti u taj RSS feed mogao da ubaciš dva ta enclosure-a za audio i za video? Ko može, što nije nikakav problem. I kako su oni to uradili, Adam Curry, ta neka njegova ekipa koji su se zezali sa tim kućnim radijima, malim piratskim radijima i tako dalje, krenu da rade podcaste prve, s tim što oni to tad nisu zvali uopšte podcaste, nije ni postojalo to ime. Audio blogovi, audio blogging, tako je negde to zaživelo. Sve dok nije pisan jedan članak za Guardian, Ben Hammersley se zvao novinar, koji je napisao taj članak, kao video je da se tu nešto dešava, da su krenuli ljudi da se dobacuju, da tako kažemo, tim nekim malim radijskim emisijama preko interneta. I u tom članku on je napisao kao, pa šta je sad ovo, kako da nazovemo ovaj format, da li je to neki da li su to audio blogovi, da li je to podcasting. Izvali tako totalno na ime. Mm-hmm. I ovima se svidi kao, super, to je to, mi smo podcasteri i podcasting. I svi krenu da koriste taj... Played on demand broadcast. Da, svi krenu da koriste to i od tad je negde krenulo, da kažemo, kao ta neka prva era podcastinga. Sve to trajalo... to je sve to tako nekako lepo išlo, ja mislim 2005. ili 2006. je Steve Jobs prepoznao tu celu situaciju i kontaktira Adam Curry i kaže mu, ovo što vi radite je super, ja hoću to da ubacim u iTunes. Hoću da ljudima jednostavno preko iTunesa to sad bude dostupno i podcasti. I ovaj se oduševi, naravno, kako neću ti... Apple ono, me kontaktirao, brate, da se... Da, zvao ga bukvalno na ručak i rekao mu ono kao, ja za sat vremena imam prezentaciju novu, ono, Apple-ovu, šta smo sve uradili, spreman mi je taj slajd, ako ti kažeš može, ja ću da ga pustim, ako ne, nećemo. I ovaj kao, naravno da može. Sada bukvalno da je bio baš sat vremena, ali ne... Tako, nešto, pa to je barem Adam Curry-eva priča, brate, slušao sam ga u nekom. Brate, malo, brate, priča, ima da će Steve Jobs sve bacio na jedan ručak sat vremena pre, mislim. Moguće, ne znam. To, tako barem Adam Curry tvrdi. Da. I naravno, ovi su oduševi, ne samo to, nego mu da čitavu arhivu, jer on prikupljao sve te RSS feedove do tada iz celog sveta i da mu čitavu arhivu, kaže, evo ti sve ovo. Ubacite da imate sve te podcast. Međutim, izađe ovo i objasni, sad ćemo podcasti, to je novo, to je revolucija u radiju, tralala. Međutim, Apple tu napravi jednu veliku grešku i na prvu stranu ubaci samo NPR, National Public Radio i njihovu arhivu. Sad narod koji je to ko gleda, šta je sad ovo arhiva radija koji svakako imamo dostupno svugde u Americi i nekako, znaš, kao ništa se tu bitno ne dogodi. Daj. Ne klikne ta publika. Da, ne klikne ta publika da je to sad on demand, da tu zapravo postoji mali milion nekih emisija iz celog sveta koje oni mogu da slušaju, nego kao, pa dobro, ovo imam svakako, ono, i ništa se tu nije dogodilo. Sve do 2014. Tad je serial. 13. Mislim da je 14. u pitanju. Kada takođe opet iz National Public Radio, oni su već krenuli da rade razne podcaste, provalili su da je to format koji je kao super, ljudi vole on demand sadržaj, neće niko više da čeka tvoju emisiju četvrtkom u 5 popodne. Nego imam na internetu pa ću slušam kad se meni sluša. Serial, oni izbace tu prvu sezonu serijala i to je, da kažemo, kao klasičan ono, krimi dokumentarac. Gde je... Adnan Syed.
Adnan Sijad jeste bio optužen. Tema za ubistvo 94. školske drugarice slash bivše devojke, tako nešto. Tako je nešto. Slušajte, ljudi, Sijad prvo epizode. Novinarka Sara Kuning ode tamo i ona intervjuše ceo grad, snimi to i napravi to bukvalno kao jednu sezonu nekog, neke krimi televizijske drame, samo nemaš sliku. Intervjuše sve ljude, priča priču o tome, ide, istražuje to, i ostaviti ono kao onaj kao cliffhanger na kraju, znači na da, kraju svake epizode, samo što nisi nešto novo saznao, i ti odmah naravno puštaj sledeću i to eksplodira, znači ja ne znam, oni su i dan danas nešto možda u tom nekom formatu serijskom najslušaniji podcast, jer i dan danas se to sluša, mislim oni sad već imaju treću, četvrtu sezonu, to je prešlo sa NPR-a za New York Times i tako dalje, ali je u tom trenutku su svi nekako shvatili moć toga i koliko zapravo ljudi su željni takvog sadržaja. Jel, i to raste, ono vraćamo se na početak, onda rastu i ovi paketi interneta u telefonima, raste korišćenje telefonima za upijanje sadržaja. Mi se sećamo i perioda kada je telefon služio za telefoniranje SMS-a, a onda kreće i nešto drugo, kreće i više interneta, više sadržaja, više ovog, više onoga, dolazi i do nečega što se zove, kako se to zove, screen fatigue, dolazi do zasićenja ljudi ekranima i onda prelaze na audio sadržaje na telefonima, Spotify isto eksplotira. To mi je posebna ovaj tema koju sad bih delao da samo da završi, da nastavite tu, ne mislim sad ne mora on, možeš i ti, nego teo sam samo da završimo tu, da kažem, hronologiju svega toga, znači u suštini, prekretnica jeste onog trenutka kada, koliko ja vidim, onog trenutka kada više nisi morao da imaš kompjuter da bi to morao da slušaš. Tako je. Jer ja se sećam, na primjer, ja sam imao prvi mobilni telefon, onaj DB Max Easy, on je bio, na primjer, neka 99-a. I ti tamo nisi mogao ništa, ali tako? Nisi mogao ni čak na onim prvim Nokijama 70... Mogu si zmicu. Micu da igraš, ne, ali bili su oni kao sa punom tastaturom, tu su bili prvi telefoni na koje si mogao da instaliraš, da li WhatsApp ili tako nešto. E, mislim da je čak na njima si tek mogao da možda nešto tog tipa instaliraš, sad ne usetim da li je iPhone, ne znam sa to ne mogu da ukačim, ali u suštini ti prvi uređaji su bili tada, dve koje godine, mislim. Nema, pazite na što... Ali dobro, vidi, ne pričamo o Americi. Ja sam, da, ne, ali ja sam 2008. bio na studijama u Finskoj i tamo sam uzeo kao telefon da imam neku Nokiju koja je bila reklamirana kao... U Finskoj Nokiju. Da, zamislim. kao neka muzička Nokia, kao manje više kao neki MP3 player, telefon. Da, isto je to, nisi ti imao tamo mnogo opcija, imao si MP3 player u telefonu. iPhone se sinhronizovao sa iTunesom, to je bilo užasno komplikovano, to što nije bilo jednostavno. Ti morao si da na Apple... Imao si poseban uređaj. Da, iPad. iPad, tako. Ali, to jest... iPod. Pa dobro, da. Ali sinhronizacija audio sadržaja na telefonu i na iPodu je morala da ide preko Apple računara. I stimo sad kao provuče se neta na, pa ti to, znači to nije postojalo. Tako je. Pa ti sinhronizuješ, pa klikćeš ovako, štikleraš šta hoćeš da prebaciš, pa nemaš memorije, pa obrišeš nešto nazad, pa to bi pakao bilo smaranje. Ti bilo su male memorije, brate. Da, smaranje to je bilo neviđeno. A onda pa onda došlo do situacije, mislim da je to isto bilo lepo i interesantno za podcaste, da si ti mogao da sinhronizuješ deo svojeg library-a sa, nisi samo onog što ima na iTunesu, nego si mogao i sam nešto da ubacuješ, pa je ta teška vremena. To, tehnologija, znači, i dobar sadržaj koji je krenuo da se proizvodi, prvenstveno iz tih nekih radijskih kuća, ti neki dokumentarni formati, nešto zanimljivo, i to i kapiram što kaže Goran, taj malo je počelo to ljudima kao, ok, dosta ekrana, već su počeli sve krive kičme za kompjuterima i to, i shvatili su ljudi da bi bilo pametno da dok rade neke stvari dosadne, da mogu nešto i da nauče, da im to više vreme ne bude izgubljeno, to kao, ne znam, perem veš, sudove, nešto sklanjam po kuću, teretana i tako četam dalje. Četam psa. Kao, super, mogu nešto i da naučim u tom vremenu. Ali, brate, ja sam to osvestio mnogo kasno. Znaš, mislim, ja nisam počeo sa podcastima, ja sam počeo, ali bukvalno mislim da sam imao ono tipa 28-9 godina, kada sam ja ono skapirao da ja mogu, na primjer, u prevozu koji troši, na primjer, ono čuku vremena da čitam knjigu, na primjer, da sedem, jer mi je prva stanica, 26-ice, sećam se, i ja, brate, otvorim knjigu i čitam, ali kažem ti, nisam to... I onda me sad interesuje sledeće pitanje, zašto je kod nas to došlo dosta kasno? Jer nismo mi sa tehnologijom mnogo... Znaš kako, zapravo nije. Potpuno je suludo, mi smo imali jednu veliku pauzu. To je potpuno čudno. Jer, koje smo ono godine? 2005. je li tako bilo?
za B92. Kad je počeo, da, pa recimo, mislim da smo... Da, to ima, kod naše, neko, da, kod naše super koleginice Ane Martinoli, koja predaje na ovaj... Koleginice, na PDU. Mislim, profesor. Pa dobro, mislim, koleginice, jer je ona vodila podcast i tako dalje. Ona je pisala knjigu baš o podcastingu u Srbiji i tu navodi zapravo kao prvi primjer, mislim da je u pitanju 2005. godina, da je B92 tada nekoliko svojih televizijskih emisija stavljao na sajt kao u audio zapis, format. Da. Tipa, mislim da bi Utisak nedelje i ne ali, znam. Dobro, ali to nisu, mislim, aj pričat ćemo posle šta je format. Da, nije se zvalo podcast, ali je tehnički je bilo to. Da. Mislim, posle si imao i Peščanik kao takav format da ti odeš na sajt i tamo pustiš audio, slušaš, ne moraš, nisi vezan za taj radijski format da sad kao, baš moram da slušam tad i tad u to i to vreme na toj i toj stanici. Oni izlazio nešto, ja se dobro sećam, petkom u 10 ili 11 pre podne, ako se ne vrem, ali recimo 45 minuta nakon izlaska si mogu da downloaduš epizodu, tamo kad se završi epizoda, neko okači par minuta, mu samo treba da okači celu epizodu i ti preuzmeš i slušaš na nekom pokretnom playeru, da su ljudi svašta imali nešto, bili onaj Sony i Walkman i kao samo nije, ne sa kasetama, nego MP3 da. I ostalog. Da. Ali nakon toga smo imali dugu pauzu zato što ja mislim da negde veće medijske kuće kod nas nisu to prepoznale kao format koji dolazi, koji je u svetu popularan, nego su se držali ono kao i klasičnih formata, ali je to postojalo, samo je postojalo negde ono što se kaže u undergroundu. Znači imao si ti male radijske stanice, piratske stanice ovde kod nas, koje nisu imale frekvenciju, nego su išle preko interneta. Da, brate, vidi. I one su kačile te svoje, svi su kačili svoje emisije na neki, ono, šta je tad bilo, SoundCloud, MixCloud, ali te prve platforme isto nisu tebi nudile toliko opcija, na što je bilo ograničeno, tipa SoundCloud, sećam se, prvi SoundCloud je bio, imao si sat vremena samo, mislim, šta da uradiš, okreš jednu epizodu i to je to. Ono, da. Ali vidim na što mi je čudno, na primjer, meni je Keva radila u Radio Beogradu. I ja sam kao klinac bio svesan toga koliko je radio u kući bio bitan i mi smo bili izuzetno, mislim, kao i svi u svetu, imali smo kulturu slušanja radija, razumeš me, jer svi ti imao i te kako, na primjer, pogotovo u Radio Beogradu ti si imao te radiodrame i tako dalje. Okej, ali nemaš kulturu slušanja svega toga. Da. Mislim da je taj veliki jaz, jer, kako da kažem, definitivno da je početkom 2000-ih radio otišao u underground i da je izašao zbog televizije, ali je taj veliki raspon, vidiš, na primjer, Amerikanci, i njima je isto verovatno radio u tom trenutku otišao, nije bio mainstream ko što je bio pre 2000-ih, ali su oni veoma brzo to što ti kažeš prepoznali i uradili nešku novu formu i napravili od toga. Da, ali dobro, oni su, znači, oni su ono kao market driven nacija. Da, ali mi smo oni izgubili tu, gde je lova, šta je sve te godine mi smo izgubili kulturu slušanja. Da, ovo su prepoznali kao novu, da. Ono... Vidiš, ti to isto je bilo u krajnjoj liniji jedan period rasta web sajta medijskih kuća. Ali pitaj ti svakog urednika neke medijske kuće s početka 2000-ih, njemu su sajt bio trošak. Jeste. On imao ljude zaposlene, ovo ono, i nikad nije mogao da vrati toliko novca preko reklama. Trebalo je da marketičke agencije i oglašivači velike prepoznaju i danas imaju problema, prepoznaju neke nove formate, kažu daj mi ono reklame. Da, i podcast je kod nas apsolutno neprepoznata. Tako je, dakle, sad ti sad treba da aktiviraš ono neke novinare, neko vreme njihovo, neke goste, da trošiš neke kredite, po znacima navoda, da dovodiš, da neke produkcijske sate, tonski video, šta god, ovo potrošiš i da bi izbacio neki sadržaj koji prosječan Srbin ili stanovnik Srbije očekuje da bude besplatan, ćao. A još da bude ako može bez reklama. Znaš, malo teško, znaš, tako da, znaš, niti su bili ljudi spremni da plate, niti su spremni bili oglašivači da nešto ulete ogromnu kintu tu i onda je tu malo bilo strah medijskih kuća da sad oni prave te podcast timove, da prave ogromne produkcije podcasta sa idejom da će opet da ih baci u neke minuse. Da. Jer ja nekako, znaš, mislim, naravno, ne može svaki podcast da bude dobar, niti svaki podcast može da bude mainstream i ti monetizovan, ali nekako, ako ti u jednoj radijskoj kući imaš studio koji ti je prazan. Razumeš me? Da. Nemoguće je da, znaš, mislim, ne znam pojma, plaćaš struju, plaćaš svakako sve to, znaš, ono. I evo i danas isto kada uđeš u bilo koji radio koji je privatan, njemu 90% slučajeva su u studiji prazni. Ide muzika ste obračunali. Ma da. Dobro, ne, bazi, meni generalno, ono, kad pričamo o Radio Beogradu, koji si pomenuo, meni je to stvarno prvo, ono, ogroman respekt za njih, drugo, arhiva koju oni posjeduju je neverovatna. Ajde, okej, sad su počeli polako da rade tu digitalizaciju, dosta to sporo ide, ali
znaš, taj sadržaj tamo koji postoji je neprocenjiv. Smo imali ono intervjue sa ljudima koji ne možeš da zamisliš da su oni radili intervjue. Pa sa Dalijem, sa Picassom. Pa da, ali pri tome ti možeš i da uzmeš intervjue. Pa meni je bio Branislav, stavi mozak. On je ceo svoj vek proveo u Radio Beogradu, bio mi jedan od gostiju. I on kaže, on je, na primjer, samo on je odradio u vreme, to je početak 90-ih, ono 89-a, 90-a, uradio je sa tim predsjednicima intervjue na radiju. Sam misli, to, brate, ti kad ti izvučeš neki intervju sa nekim koji je pokojan već ne znam koliko, ono, i, znaš, to je nešto neverovatno, mislim, ali dobro. Ali mislim da, sada da krenemo na drugu stranu, mislim da, evo ja gledam, uđem u auto, upalim radio, ali mene, mislim, ne mogu kažem smara, ali nekako možda i ne bi slušao nikoga to jutro, razumeš me, pre bi možda ubacio USB ili karticu i slušao nešto što mene zanima. Mislim da je i to bila ključna stvar u samom podcastingu, generalno u Americi, jer ti onda, ja sam, ne znam, u marketingu, imam podcast u marketingu, uska niša, da. Eto, dolazimo do priče da se publika vezuje za autore. Tako da, pa i to i jednostavno kao sve je danas on demand. I nekako je naš uvijek išlo ka to, cela ta priča je išla generalno ka tome da, znaš, kao ti si sada bitan, ti sad biraš, ti imaš opcije za izbor. Ali da, sad ono, internetom, sa, znaš, kao sad imaš mali milion izbora, sa više ne znaš šta ćeš od izbora. Tačno. Ali upravo to, znaš, kao, okej, zašto bih ja sad slušao 3,5 radijske stanice koje sve puštaju, ono, 10 pesama u krug, kada mogu da poslušam nešto pametno ujutru na putu do posla, ili nešto što me zanima, što je neka moja niša, da li je to pčelarstvo, ili je, ne znam, ono... Pčelarstvo. Ali, to, daš, dve stvari. To i na ovim našim anketama, na našem istraživanju i na svim anketama, ovim međunarodnima koji smo gledali, dve stvari. Ili da naučimo nešto, podcaste pratimo da bi ono, potrošili vreme da nešto naučimo, ili da bi se zabavili. To je interesantno. Da bi se zabavili, isto dosta očigledno ljudima fali nekog... sadržaja koji je ultra zabavan. Što mi je dosta čudno, brate. U podcastu jedino se skinemo golim. Ne, ali pazi, ništa fora. Pored tome što je podcast, da kažemo, ono, kao format, dosta nišna stvar. U smislu, ti imaš sada kao gomilu to neke zabave na YouTube-u svakoj. Ali tu uglavnom onako gađa široku publiku, jer svi ljudi na YouTube-u mislim, moraju da dođu do nekih velikih brojki, da bi dobili neke pare od YouTube-a, neka monetizacija, da bi to imalo smisla zašto oni tamo glupiraju. Ovde to nije fora. Ti ovde uzmeš i baviš se nečim što tebe isključivo zanima. Nema veze da li je to modelarstvo ili šta god. I ima ljudi koji to zanima isto kao i tebe, naši. Onda će oni to da slušaju. I tu zapravo leži ta neka čar toga što ti kao, okej, šta god ti padne na pamet. Da li su to, ne znam, ono, okay, samo... Jasno. Da li su to kompjuteri, da li su to telefoni, da li su to husky, znaš, ko mene zanima samo ta rasa pasa i ko super ima podcast o huskyima. Odlično, bavim se samo tim. Znaš, tako da možeš ono baš da uđeš duboko u te neke niše i da tu nađeš neke stručnjake, neke ljude koji se na to lože isto kako se ložiš i ti, kao ja na Batmana. I da onda, znaš, kao slušaš taj sadržaj i to da pratiš. I tu je zapravo, znaš, dobro, jer ti sad nemaš toga, na primjer, u ovim klasičnim tradicionalnim medijima, takozvanim legacy medijima, nemaš toliko toga, ne mogu oni da tebi na televiziji kao, sad ćemo se bavimo sat vremena samo ovim. Mislim, to je za njih ono... Da, to je sad jedna posebna i zanimljiva tema. Kako se zove, koja meni, sad mi izašla misla. A zanimljiva je tema. Ali zanimljiva tema, pazi i to. I posebno. Zanimljiva je posebno, brate, znači, ali sad mi tako izletela misla, ovo je nevjerovatno. Ali dobro, ne veze, u podcastu smo lagano. Interesuje me sada forma podcasta. Dobro. Pošto svi podcasteri sigurno u komentarima imaju, nismo došli tebe da slušamo, nego smo došli goste da slušamo i tako dalje. Veliki broj podcasta se svodi na intervju. Da. I sada bih volio da malo porazgovaramo baš o tome. Znači, koje sve tipove podcasta, pomenuli ste Sirius podcast koji definitivno nije intervju. Serial, izvinite. Koji definitivno nije intervju podcast, nego jednostavno dokumentarni. Ajde, možemo da nazovemo. Eto, ne znam, taj Batman
Koje to... To su takozvane te audio serije ili... Scripted audio. Scripted audio se to zove na engleskom, ali... Imamo onu varijantu kad uzemo iz TV emisije audio zapis, to se zove showcast. Mm-hmm. Da. I imamo ove klasične intervjue koje u principu rade samo u video formatu, mislim, radi u audio formatu, ali u audio formatu imaš mnogo više izbora. To je lepota toga. Da, da. Pa imaš, dobro, imaš, ti možeš ono panele razne. Sa da, imaš te discussion podcast, da, pa kod nas, ne znam, Newsnet ili daš koji mlađe, ili šta god. Imaš te onda... Viš, na primjer, to su neki podcasti koje možeš da kažeš da su dinamični, zanimljivi u smislu... Jer oni, naš, se svode na neki vid humora. Aj, dobro, daš koji mlađa sad... Ovaj, i oni, ali ne toliko koliko, na primjer, eto, Newsnet nismo pomenuli. Oni jednostavno rade satiru i... Imaju mali broj gostiju, oni sad možda su... Redko kad imaju gostiju. I to u podcastu, u samom podcastu praktično i nemaju, sad se menjaju u hostovi. Ove, tako da mi je to, na primjer, ono što kažu ljudi kao zanimljivo. Ali, na primjer, u vašem istraživanju zanimljivo je, što mi apsolutno nije bilo jasno, dečiji podcast ili o deci, ili pretpostavljamo... Za decu. To mi isto nije jasno. Da, e, pazi, to je ono, na primjer, u Americi je to dosta popularno i to je super stvar, zato što su ljudima upravo iz ovog današnjeg shvatanja kao odgajanja dece ne ekrani. Svi su ono mogući doktori, psiholozi, svi su u fazonu ne, nemoj da im dajete ekrane, nemoj da pilje u YouTube po ceo dan i tako dalje. I onda su ljudi kao shvatili, okej, oni su već tu žive s telefonima. Ne možeš da im sad tu otmeš telefon. Ali ajde bar im damo nešto što će da slušaju. Da ne moraju da gledaju. I su počeli prvo u kolima. Naš ono dugačak je put, voze negde. I kao, e super, imam za vas deco nešto pametno da slušate. Ne morate da gledate crtani u kolima sve vreme, nego ćete da slušate neke pričice. I to je fantastično. To je, zove se dečiji podcast. Naravno, prvo gađa roditelje koji će da to prepoznaju i onda to da puštaju svoje deci. A šta je to, misli, sad izvini, baš me interesuje zato što je to mnogo dobro rešenje i za moje dete. Da, pa to su ti isto imaš kao što su bile nekada audio bajke. Pa to, imaš, to je naprimjer, evo što znam da je Q-Code produkcija, oni rade sad dosta kao velikih hollywoodskih glumaca, oni imaju Matthew McConaughey, da kažeš, ne možeš da kažeš ekranizovao, nego je audizovao, snimio neki podcast u nekoj pričici koja je dosta popularna u Americi nekom psu, ne znam, sad to neka knjižica koju deca vole tamo, i on je taj pas, on glumi tog psa i ko to su ono kratke male avanture od po 10-15 minuta koliko deci drži tu pažnju, i to im onda pustiš i ko oni to slušaju, njima je to zanimljivo. Znaš, deca vole zapravo dobar kvalitetan sadržaj, jer mislim na kraju krajeva ti ono, pričaš im priču pred spavanje. Znaš, oni ne znaju da čitaju, gledaju u slova. A čekaj, šta je u stvari, mislim, šta sve može da se stavi pod podcast? Mislim, ja bih volao baš to da malo, evo sad ti kažeš za neke bajke koje već postoji naziv, znaš, zvučne bajke, ne moraju da one budu vizuelne, znači, To je dosta... Te pojma priča puko sada. Da. Realno, to je nešto što je... Meni je uvijek bilo zanimljivo. Ja sam se oduvijek svađao sa ljudima. Ja sam uvijek bio u fazonu da je podcast zapravo radio 21. veka. I naravno, sva ekipa sa radio, ne, vi ste amateri, vi nemate pojma, mi smo radio, a vi ste, šta god, podcasteri. S druge strane, u Americi oni vole da pakuju sve u neke nove male kutice kako bi to mogli da opet izbrendiraju, da se napravi neki marketing, da se to lepo proda, da ovo ono, i onda su oni zato to skočili na to kao podcast, to je sad novi format, ali vidiš da i oni već dan danas, mislim sada u ovom trenutku, i oni više ne znaju šta je podcast, da li je to sad video, nije video, da li je na YouTube-u, da li mora da ima video, da li ne mora, kako beše ono... Intervju kome se vide mikrofoni. Da, intervju kome se vide mikrofoni. Pa opet, mislim, ali ne samo intervju, znači generalno svaki radijski format koji postoji, da li su to radiodrame, da li su to dokumentarne emisije, da li su to neki kolaži, da li su to omnibusi, da li su to eksperimentalni radijski formati, sve što ti možda radiš na radiju je danas zapravo manje više podcast. E sad, pazi, isto kad pričamo o videu, ti neki video podcasti su zapravo krenuli iz toga što su u Americi negde... sad ne znam tačno ono odrednicu vremensku, ali u jednom trenutku su radi i počeli da ubacuju kamere u studio. I ti si imao to na YouTube-u ranije. Isto početak 2000. Znaš, kod jedan puta imaš, vi pogledajte intervju sa Snoop Dogom na ovom radiju, baš je bila dobra fora. Da, ljudi vole da vide lica, ipak, i nekad, kad su, pogotovo kad su intervju forme, da. Pogotovo kad su ovo, i celebrity. Celebrities i to, da. Tako da, znaš, ali opet, znači, svaki radijski format koji ti distribuiraš sam,
je manje više podcast. Ja negde volim da kažem da je, da je zapravo to ono, da, da su podcasti doneli tu potpunu nekako decentralizaciju radija. Ti više ne moraš da budeš deo nekog velikog radijskog sistema da bi mogao da proizvodiš radijski sadržaj. Ti možeš da radiš danas kod kuće sam. Evo, kao... Dobro, mislim da je to zbog toga što se oprema, snizila se cena oprema. Tako je, tako je. Jer ovo sad sve što mi ovdje imamo, nama je samo pre 10 godina koštalo 10-15 hiljada evra, a danas je to samo 2000 evra. To je, mislim, to je ono, imaš i kroz istorijat umetnosti, na primjer, video art koji je krenuo 80-ih, je krenuo zato što si mogao kupiš ono beta kamere koje su koštale, ne znam, par stotina dolara, do tog trenutka su bile po nekoliko hiljada dolara i samo si ih imao na televiziji. A odjedan puta su umetnici mogli da ih kupe i da krenu nešto sami, da snimaju, da prave neke eksperimente sa kasetama i tako dalje. Tako da i ovo ista priča što kažeš. Znači, drastično je opala cena te opreme, s druge strane skočio kvalitet te neke ono, opreme koju ti možda kupiš za kuću. Da. I ovaj... I to je to, ti sad imaš profesionalni kvalitet sadržaja koji možeš da proizvodiš u spavaćoj sobi, u kući, gde god, i to je to. Idemo, možeš da napraviš ono, da si bara sa nekim ozbiljnim radijima, televizijama i tako dalje. Znaš šta me interesuje? Aj baš, evo, tebe da kog si da pitam. Pitaj. Interesuje me koliko, na primjer, kada slušaš podcast, koji znaš da ima video formu. Koliko ti se desi, ajde idem da ga pogledam baš. Nula. Da, meni stvarno, nula, lično stvarno nula. Da. A ste to pitali u istraživanjima? Ne u tom. Nismo, mi smo postavili smo pitanje. Čudno pitanje postavljeno, bilo bi glupo da ga postavljamo. Da. Ne, postavili smo pitanje kao da li gledaš ili slušaš, ali si imao opciju da odabereš i jedno i drugo, ili jedno samo od ta dva. Ovaj, i onda je zbog toga kao se ispostavilo da su ljudi mnogo više slušaju nego što gledaju, u smislu da... Čak i ako puste na YouTube-u... Zašto mi je to pitanje bitno? Mislim, zašto mi je to? Zato što ste sada naveli na to da je video format nešto što je došlo, ajde kažemo, posle. Jeste. A opet, s druge strane, naveli ste to kao nešto, kao ljudi vole da vide lice, pogotovo kad je celebrity. Jeste. I onda me sad u celoj toj stvari interesuje, pogotovo, na primjer, evo ja. Ja podcaste u većini slušam kad klegnem da spavam. Dobro. I sada nekad se desi da ga iz nekog razloga upalim na TV-u, na YouTube-u, razumeš me, ne upalim ga, jer ne koristim ja, ovaj, pretežno samo vašu koristim, kada baš nešto mi se sluša da ne moram da to opterećujem dete i ženu, ali kad, na primjer, legnem u dnevnu sobu i upalim, ja slušam na YouTube. I sad, šta se dešava? Dešava mi se da legnem i onda kao bacim pogled da vidim, znaš, ne znam zašto se to dešava. Dobro, zašto ti je ekran tu, pa ti ono, primači pažnju. Tražiš reakciju, To je nešto što me sad interesuje, koliko, zato što definitivno je drugačiji feeling slušanja od gledanja podcasta. Znači, istog sadržaja, ali različito. Kako vaše? Vidi, evo ja ću ti reći, opet moj primjer, malo sam i slagao kad sam ti rekao, ali general, recimo, ne znam, domaće podcaste, stvarno ne gledam ja. Kad smo Vladija gostovali sa Goranom iz Novog Sada kod Galebe, ja to nisam nikad ogledao. Nemam pojma kako izgleda. Video sam par sekundi nakon i pustio sam posle kad sam išao negde, kad sam vozio, da saslušam, da se setim šta smo pričali. Ako mu neko ovako pita nekad posle toga. Ali, recimo, podcast Hollywood Babylon koji vodi Kevin Smith i Ralph Garman. Ima i svoju YouTube verziju. On traje 11-12 godina sada već. Ja ga slušam, pratim ga redovno. Jedno vreme je bilo svake nedelje, sad se skupe par puta godišnje, nažalost. I tih 10 godina sam ga samo slušao prvih i nije ni postala video verzija. I onda je Kevin počeo da razvija malo svoj YouTube kanal i krenuo je da pušta to. I često kad vidim da je izašla, to jest u poslednjih godinu dana možda potpuno, kad vidim da je izašla YouTube verzija, uvek je manje što se ako imaju neke tehničke problema, nekad nisu u svojoj, da kažemo, matičnom Comedy Clubu snimaju, nego odu negde, pa možda imaju problema, ali ajde da kažemo da snimaju uvek. Uopšte samo vidim da je izašla na audio, vidim da mi je izašla nova epizoda i odem na YouTube. Zašto? Zato što je podcast dosta opterećen njihovom interakcijom, mimikom, glumom, nekim, ali to je priča, to je discussion podcast, ali je opterećen time. Generalno, dakle, ima nekad razloga. Hoću da kažem da ako procenim da je sadržaj, ako misliš da sadržaj ima nekog smisla, da se baš samo gleda, i to je podcast koji ima samo jednu kameru. Dakle, mi dvojica u celom kadru i to je to.
To je super, ali generalno osim eto tog primjera, gde vidim da je poenta u razgovoru i što mislim da treba da bude poenta podcasta u razgovoru, zato uvek kad pričamo sa ljudima, kad nam kaže, ajde da snimimo, ne znam, ovako, onako, da kad nam neki klijenti dođu, ovo, kao, ne, ajmo da se potrudimo da snimimo, bude super zvuk. Da neko ko, kako god da je snimena slika, da smo snimili negde u vašom kancelariji, da smo ovo ono, snaći ćemo se mi za studio, što kaže, stavit ćemo jednu kameru pa će da stoji sve vreme. Ali ako ne može neko da vas sluša, neće vas gledati ni 30 sekundi. Da. Koliko god ga zanima tema, ako ne može da vas čuje, ako se napinje, ako mu je loš zvuk, ako krči nešto, džaba. Mislim, završili smo priču. Mislim, moram da vam samo napomenem odmah, vidi ovako, pošto ćete se vi emitovati kao posljednje epizode u sezoni. Ja imam pravilo. Znači, sve epizode, bio je Dušan Đakić, on je prošle godine bio posljednja epizoda. Dobro. Koji je zvuk, morao sam da vučem sa kamere. Dobro. Bili su mi za novu godinu stand-up komičari, isto posljednja epizoda pred zimsku pauzu, u kojoj zvuk. I bila je katastrofa, što ti kažeš, brate mi. Znači, sve može. I loša rasveta, i znači sve, ali zvuk kad je loš. Ne, da. Znači, to nije... i video propada, pazi, znači, ne, nebitno sad što ja, znači, da. I to što gledaš, tako je teško raditi. Da, pa to je, znači, mislim, meni generalno kao tu audio, da kažem, audio first, ono, prvenstveno mm-hmm. kao zvuk, postali iz prostog razloga što imaš i taj moment da su ljudi puni predrasuda. I sad ti odeš da gledaš video, dođe neki stručnjak da nešto priča, jao, vidi ga ovaj kako izgleda, šta sad on tu došao priča. Ako ne vidiš kako izgleda ta osoba, slušaš samo što ima pametno, kaže, možda što i naučiš, nisi toliko pun predrasu da kao, ja vidi ga ovaj sad došao. Ali mislim da je, slažem se u potpunosti sa tobom, ali sad bih sad otišao, dobro si mi dao uvod za jednu malo drugačiju temu koja je slična tome, a to je ovo što sam na početku rekao, da smo izgubili uopšte kulturu slušanja. Znači, nama je radio izašao i nije nam se više nikad vratio u takvom sistemu i sada odjednom, za nepunih 5 godina, se pojavio podcast koji, što se kaže, svi ga imaju. Znaš, ono, svi rade podcaste. I onda je nekako, primetio sam da već kod ljudi, a vidim to i po pregledima i svojih i drugih podcasta, da je malo to jednostavno opala cela priča i mislim da je samo zato što je to naglo ušlo, da će sada to malo da se smiri i da ćemo morati da vratimo tu kulturu slušanja, jer nekako, i kad sam slušao vaše istraživanja, vi ste naveli da je broj slušalaca koji su preko 35 godina. Sam dobro razumio? Ima. Ne, ali da je najveći preko toga, da je, jer vidim i po svojoj analitici. 26 do 40, kad se sve sabere ubedljivo najveća grupa. I kad pogledaš, to su ti godine kada ti najviše radiš na sebi, kada si osvestio celu tu priču, i onda mi kao, aha, pa dobro, znači u suštini ta forma učenja je možda za tu populaciju, ne znam kako da, vi iskustvo pa imate. Mi smo se izezali tada na onom istraživanju da najveći broj ljudi koji su odgovorili na istraživanje su u toj od 30 do 45 i da najveći negde broj autora je spada te, u tu i onda smo se izezali kao ovo millennials for millennials. Tako je, vrate, pravimo sadržaj za naše. Ja bih bin millennials. Ja bih sa starijim, eto, od vaše generacije. strašno ovaj... Pa dobro. I stariji od mene pa je mlađi. Pa nemaš ti 50 godina. Ja imam 45. Pa šta onda? Onda na granici, na granici. Nas dvojica smo generacija, tako da. Ok. Ali da, znaš, to je, pa jeste u pravu si, to je negde, ima i veze sa time da ti jednostavno u tom nekom periodu života najviše radiš na sebi i najviše radiš te neke dosadne stvari u toku dana. Absolutno, i kao, a krivo ti je što više ono, ne radiš malo više na sebi, pritom te peglaju sa interneta, sa svih strana te napadaju, treniraj, radi ovo, hrani se zdravo, i onda kao, okay, to baš nemam kad, ali mogu da poslušam nešto pametno dok radim ove gluposti. Da, nisam potrošio, pa ću se osjećati bolje. Ali upravo si, brate. Znači, upravo si u potpunosti, kad si bio klinac, ti si imao veliku dokolicu, ali još nisi imao predstavu da ti toliko trošiš vremena. Da, niko nima pritisak na tebe, što sad ti bleješ po ceo dan. To je najbolja priča mogu, kad se zove drugara, koji meni rekao, kao, kad sam dobio prvo dete, kao likovi koji nemaju decu i kad mi kažu da nemaju vremena, ja bi ga lupio u glavu. Kad sam dobio drugo dete, kao ljudi koji kao imaju jedno dete i kažu mi da nemaju vremena, kad sam dobio treće, tako ne da gledam, na hvala Bogu, da treći mi je stao, ali baš to, brate, znaš, ti stvarno imaš masu nekog vremena i onda shvataš koliko ti to
ishindluješ da ukačiš ono bukvalno 15 minuta, upalim nešto da slušam jer nemam kad da nešto uradim na sebi, jer kao ceo dan mi je pa. Da, ne, mi jedno super, pošto smo mi ostavili naravno ljudima opciju da pored onoga što smo mi kao dali da odaberu na istraživanju za određena pitanja, da upišu sami. I sad to kad smo ih pitali kada slušate podcast, da li je to kod kuće dok nešto radite, u vožnji, u sportskim aktivnostima, tralala, ljudi su upisivali dok uspavljujem bebu. To mi je fantastično, bilo je odličan format za uspavljivanje dece. Da. Zašto? To nisam radio. Iako je bila na rukama, brate, konstantno bila ova varijanta, da. Ali nisam uspio. Eto, treba se neki dosadan podcast, nego imam monoton glas sve vreme. Pa da, dobro, na šta, to je bilo 2019. Tad ste vi tek kretali, ja sam dobro razumeo. Jeste, da. Bilo je 10 ili 15 podcasta na platformi tada. Zašto, 12, tako neka cifra, da. Da. Počeo to, pa smo, kad smo imali 50, mi smo mislili smo kraljevi, kad smo imali 100 na platformi, koliko to je bilo objava. Reći? Nešto 300... Ne, oko 400. Skoro 400. Pa nešto, da. Malo manje, što... tipa 397. Da, ima, da. Primjer, znači, da, ja, mene da sačekate, budem 400. Vidi, niko ne broje, verovatno, tako ćemo, objavimo na društvene. Evo ga, jubilar 400. Iako je 398. Da primam, molim, veze, brate, da. Molim. Vratit ćemo dva neaktive. Dva neaktive, da. A recite mi, to je dobra priča, vezano, jer sam razumeo da nešto ima brdo podcasta, ali da dosta ima neaktivnih podcasta. Je, vidi, to je sad baš kada smo vas autore zvali na ovaj događaj. Pa smo sabrali da smo poslali od tih 400 podcasta na platformi, mi smo poslali pozive na manje od 150 adresa. Negde ima više ljudi jedan adresa. Drugo, zoveš nekog ko dve godine nije imao izbacio epizodu, nije se javio, vidiš da se ne bavi tibe, čak si znaš da, ne znam, se odselio ili nemam pojma nešto se desilo. Tako da, okej, to je podcast, neki podcasti su sami za sebe, neko će da se vrati u tu priču, neki ima smisla što više ne pravi, ali se bavio nekom temom koja je tada bila aktualna i više nije i to je okej. Neki od najboljih podcasta koje sam slušao u životu su napravljeni da budu ono što bi rekli Amerikanci limited series. Da. Tako 10 epizoda, pa tako sam ga seo, napravio i tu stoji tih 10 epizoda i uvek će biti samo tih 10 epizoda. Znači, to je okej, to je sasvim, sasvim legitimno. I to je ono što mi često pričamo autorima, znaš, kad radimo te neke edukacije, to vi ne pravite epizode ili taj sadržaj za trenutak, to pravite za arhivu. Da. Znaš šta, to je cela poenta. Neko će doći za 5 godina pa će poslušati ovu epizodu kao, ajde baš da vidim kad su uradili to istraživanje kako je to tad izgledalo, pošto danas ne mogu da spavam, sa svih strana me napadaju s podcastima, ajde vidim kako je to bilo kad ih je bilo samo 400. Sad ih ima 4000, na primjer. Ili tako nešto, ili to kao, bavio si se nekim svetskim prvenstvom tada, nema smisla ti nastavljaš taj podcast, završilo. Ja volim, evo recimo sad da pratim ove naše fanove Denvera. Da će sada, daš, evo mi smo sad tu neki par dana u ovoj finalnoj seriji, da će to osvoji Denver, ovo ono, meni taj podcast Denver Nuggets Srbija je interesantan. Pa dobro, on postoji ne samo sada. Da, ali interesantan trenutak u vremenu. Aha, da. Kad će upravo... Neće zauvek Jokić igrati. I samo jedna... Nadamo se prva sezona koju je Jokić uzeo prvi prsten. Prvi, da. Nadamo se opet, da. Znači, možeš uvijek da se vratiš u tu priču, da pratiš kako je to teklo, od te problemi u sezoni, ovo, ono, povred, nemam pojma. Da, to je super arhivski materijal. Da, znači, to je ono što smo pričali i to je u arhivi Radio Beograda. Ovo sad samo zapravo kao narod sam generiše tu neku arhivu zvučnu, koja će onda biti dostupna. Sad, da li si ti uradio 5, 10, 200 epizoda, nije bitno, toliko si u tom trenutku bio u mogućnosti, toliko si izbacio i super. Idemo dalje. Dobro. Šta je ono što mene, na primjer, isto zanima? Kada ljudi tako krenu sa projektom, vidio sam podcaste, sretao sam podcaste koji su krenuli, kao i ja, kao što sam rekao, krenuo sam sa ekipom, bili smo ono, motivisani, vamo namo, snimili smo 12 epizoda i vidjeli smo da lova ne dolazi. I ovakve tip podcasta, mislim, od samog trenutka. I interesuje me, ljudi odustanu od svega toga zato što nema kinte i nemaju neku motivaciju. Baš me interesuje, pošto ste u kontaktu sa tim ljudima, kako je to sad,
naš, da li su oni potpuno razočarani u tu formu, da li su, ne znam sad, kako je vaše iskustvo sa tim ljudima kada popričate, na primjer, koji su prekinuli te neke stvari zato što eto nisu hteli, nisu to videli eto kao ja, neku ljubav, da pričam sa ljudima da... Dobro, znači, to je normalno, mislim, svi smo mi ono odustali vada posle 9 godina od košarke, sad je svi, dakle, svako je odustao, ja posle 1-2 godine, upam, da. Znači svako je odustao u nekom trenutku, to sve jedno normalno, neko se primi, nekom se ne primi, nismo svi, niti ono NBA igrači, niti... Ja sam bio potencijal. Ti si bio potencijal. Dobro, ti imaš i 2 metra i sve. Ali, hoću da kažem, sve to okej, sve to cool. Pod fading je najprirodnija stvar na svetu. I ne treba sad kao biti ljut na te ljude. Ja mislim, generalno problem je tu što ljudi ne shvataju zapravo koliko posla tu ima. Oni misle, ok, super, sad ću da uključim 2 mikrofona, zovem neke drugare da pričamo i super. Onda shvataju posle 3 epizode, pa je ne više tema, šta da pričam sad dalje. I to je jedno od stvari, da. Ili jednostavno shvataju, pa ko, čekaj bre, pa ovo je komplikovano, treba zovem ljude, treba da govorim, kad će koja dođe, pa da se to uklapa. Pa ti ispale. Kao ide mi na put, kao aj vidimo da, se vratim, da. Šalim se. Pa sa to ono, snimiti, pa montirati, pa ovako, pa onako, pa nispalo dobro, pa ja ovaj zovi ponovo, bitan mi je gost, hoću da to ipak ispadne kako ili treba. Ili puhne hard disk sa 5 epizoda, brate. Izbosam se, brate. Da, znači, to ti kad učiš, sve te stvari, ljudi ne kapiraju koliko tu zapravo posla ima, zalete se u to i onda to posle par epizoda shvatio, čekaj bro, ovo je ono veća dara nego mera, nešto mnogo se cimam, a imam nemam ništa, od toga imam ono možda 100 pregleda na YouTube-u. E tu dolazimo do drugog problema, da niko ne ulaže u marketing, znaš, ti ne možeš da sad kao napravi si podcast i to će neko sluša, pa kako kad niko ne zna za tebe, a na YouTube-u zilijarde videa ili na podcast platformama, znači moraš nekako da prvo, da izgradiš zajednicu oko toga, da si aktivan s tom zajednicom, da cimaš te ljude, ej, šta mi mislite, da li vam se svidela epizoda, jer nije šta, gde sam pogrešio ili pogrešila, da li to treba bude malo bolje, koga biste voleli novog od gostiju, koje teme, koje pitanja da postavim, da nekako naš ono, da privučeš te ljude, da dođu, da slušaju, zato što se osjećaju kao deo toga. Drugo, moraš da se reklamiraš nekako na tim društvenim mrežama gde se nalazi tvoje potencijalno... To je opet izvlačenje love koji... na koji ti nemaš posle povratak. Da, ne računaš da moraš da uložiš neki novac. To je ulaganje, znaš, ti onda... Mislim, možeš ti da doživiš i kao terapiju svoju, ono, da sedneš i da pričaš i o nekom sa nekim, o nekim stvarima, ili o... Da. Ili u nekoj stvari koju mnogo voliš, ali dosta DVD-eva i sad sedamo nas dvojci i pravimo podcast i pričamo jedno mesečno u filmu koji smo gledali tog meseca u bioskopu. Ovo su domaći, vrati, ja sam veliki fan domaćih kinova. I ono se ostalo ne zanima, da li imali 100 ili 12 ili 120.000 poseta. Ali mislim da je i sam narativ oko generalno proizvodnje digitalnog sadržaja da je to, mislim, da je to biznis. Da to mora da, znaš, da ti moraš svaki dan da objavljuješ story i short vamo, namo. Znaš šta je problem? Imaš onaj problem kad smo svi došli do situacije je ono da svako može da bude slavan. Aha. E, sad smo došli do nekog posebnog nivoa da svako misli da mora da bude slavan. Uopšte nije to bitno. Ako možeš, ne znači da moraš. Znaš, to je problem, to je veliki problem. Ako ja nisam uspeo, ako nisam novi Galeb, odmah zatvorem firmu. Da, čovjek, i druga stvar je ono što je kao odlika podcasta, je to maratonski format. Znači, nema ljudi koji uđu to i očekuju uspeh preko noći, to je automatski fail. Nema šanse da se to dobro. A sad, mislim, u suštini, ti kad pogledaš, ti imaš tu neke ljude koji su u našoj zajednici, koji jesu uspeli dosta brzo, ali to su bili ljudi kao što je Galeb, kao što je Darko, razumijem sad, ne znam, još neke, koji su veoma brzo došli, na primjer, isto i biznis priče. Vlada je imao na svom Instagram nalogu, je imao 12-15 hiljada pratilaca. Tako, on je ekspert za digitalni marketing, tako da je imao je, da kažeš, to ono, ozbiljnu predispoziciju. Ali isto tako, ti imaš jednog, na primjer, Galeba, koji je 20 godina u medijima. Tako je. Kome je ovo bilo dobar dan da ispriča priču. Ja kad sam krenuo, ja sam, ljudi, diplomirani geolog. Niđe vesik. Nego šta vi mislite o stalaktitima? Stalaktitima, stalaktitima i tako dalje, krečnjacima u celom priči. Tako da kažem ti, to je meni jednostavno što ti kažeš, maratonski posao u smislu i učenja. Znaš, znači ne samo, jer ti ako hoćeš da radiš podcast, pogotovo ako hoćeš da imaš ekipu, ti brate na neki način moraš da ih motivišeš. U smislu da oni vide da tu ne može odmah preko noći. Znaš, i to mi je bilo, na primjer, čudno u vašem istraživanju, gde je veliki broj podcasta u suštini u timskoj priči.
što je meni, na primjer, iz mog ugla dosta čudno. Zato što, pozdrav ekipa. Da, pozdrav ekipa koja nema iza ništa. Dosta čudno zato što znam koliko je teško da ljudi odvoje vremena, pritom i organizacijski. Jer, na primjer, kad sam ja imao ekipu, ja sam trebao da se uskladim sa njih troje koji su mi iza kamera, na primjer, i još sa gostom. Da. Znaš, onda te gost ispali, u smislu kaže ti važi, važi, ali za tri meseca je realno da će da ga vidiš tu. Da. Razumeš, znači, i postoje i ti problemi sad koji verovatno svi znaju koji to rade, što ti kažeš nije lagano, ali hoću kažem, to mi bi prema bilo dosta čudno u vašem istraživanju, ne znam. Da, pa dobro, mislim, ajde kažemo, dobar deo zajednice dolazi iz civilnog sektora, to su udruženja, organizacije koje su krenule da rade podcaste, su to primetili mali kao super mediji. Alat za komunikaciju. Što, mali nezavisni mediji. Mali nezavisni mediji, da, neki ono, čak i firme, te startupi i tako dalje, i to, onda je to da kažemo ono, normalno kod njih. Da. Normalno je kod njih. S druge strane, ovo, znači, na primjer, meni je to zanimljivo, ajde se samo malo vratim nazad na ovo prošlo pitanje, vezano za uspeh, ja to uvijek ljudima kažem, pogledajte prve epizode Joe Rogana. To je katastrofa, to su neki ono Skype-ovi gde se jedva čuje... Pa i Galebove prve epizode su manje više... Da, ne, Galebove prve epizode su ono Hollywood u poređenju sa Joe Roganovim prvim epizodama, ali Joe Rogan je bio konzistentan, radio je na tome stalno i evo ga, 100 plus miliona je Spotify kupio ekskluzivnu distribuciju njegovog podcasta. Koliko on već sad ima? Koliko godina je on već? Koliko dugo on to proizvodi, nemam pojma, baš ono, to viš dobro pitanje, ali nemam pojma, nikad nisam ulazio. Sigurno je, znači, jedno dve godine pre korone, ako se ne varam. Šta, Rogan? Da. Ma i više, i on više, to, ja. I više, mislim, on to proizvodi, nemam pojma. Znači, ti ima neka 15-a, 16-a i tako da kažem, 17-a, tako? Da. Nije baš ono 2010-te, ali pre... Pre korone. Pre korone, i to par godina pre korone, sad da li dve ili tri. Ne znam, znači, to je ovaj... Kako kažem, po meni veliki problem ove priče, zato što ti ako nisi mali nezavisni mediji koji na neki način možeš da li preko sajta da vučeš neku lovu ili si, ili imaš neki postić koji ti pokriva, a imaš slobodnog vremena. Pa imaš zaposlene koji se time bave, pa i samo daš im drugi projekat. Nekako sam primetio da svi podcasti koji su imali ekipe, koji su krenuli tako sa motivacijom, da su veoma brzo prestali, zato što nije došlo do toga, do love. Ono što mene sada interesuje, a što možda vi kako znate... Kako da dođem do love? Ne. Mislim da bi u mom, sponzora mi da, završi. Mislim da bi u mom slučaju, razmišljao sam o tome, mislim da bi u mom slučaju lova nekako bi mi upropastila ovaj moj užitak. Vidi, sve što ti pretekne, javi si potrošnju. šta sam teo da pitam? Teo sam da pitam, kako su to Amerikanci u smislu da su se njihove firme otvorile da sponzorišu takav format? Pa to su neuporediva tržište, mislim. Da, mislim, to je našto, imaš ono koliko miliona ljudi tamo koji su spremni da slušaju. Tamo ono najobičniji prosječan podcast pravi po nekoliko hiljada slušanja po epizodi. Ne, mislim to, nego mislim, jer nekako ja ne verujem da... Eto, ajde da izostavimo stvarno mainstream emisije koje prave velike preglede, sportske, dešavanje i tako dalje. Ali, realno, nekih 80% sadržaja na klasičnim televizijama nema veću gledanost, na primjer, od nekih podcasta. Nema. Razumeš mi što ću ti kažem? Da. A opet ti podcasti ne prave pare koje prave neke televizijske emisije. To je sad problem razumevanja. Tu imamo drugu stvar, to je, na primjer, u Americi se radi istraživanja non-stop za sve. I oni su odmah vrlo brzo uskočili u to istraživanje o zvuku, da vide kako to ljudi konzumiraju. Znaš, to je novi proizvod, oni tome su pristupili veoma ozbiljno. Kod nas, sem nas, niko se ne bavi ovim, da kažemo, na tom nivou, da je uradio istraživanje, da priča sa autorima, da priča sa publikom, da se vidi šta se dešava. Ti nemaš ono nijedno zvanično marketinško istraživanje na temu podcasta. Oni to ignorišu jer kao... ne interesuje nas to je malo tržište. Niko od klijenata se nije interesovao za podcaste, pa što bismo se mi time bavili. A ti kad im pokažeš istraživanje BBC-a u kome su oni pokazali da 70% publike koje čuje neki brend u podcastu preferira taj brend u odnosu na konkurenciju, pa kako to sad, pa, ali imate neko domaći, pa nema, nikoga ni uradio, evo sad smo mi uradili.
Ovaj, tako da, znaš, tu leži stvarno, tamo je to ozbiljna industrija i ljudi su se bavili time od početka i do, imali su istraživanja, pokazali su šta se tu dešava, kako, kako ljudi konzumiraju, na koji način. Drugo, oni imaju taj zakon da ti tamo ne možeš da imaš snimljene reklame. To znaš po sportskim dešavanjima, na primjer, baš te ove njihove borbe UFC, MMA i ostalo. Wow. Oni uvijek imaju ova borba vam, to komentator ti pročita kao, ova borba vam je doneta od strane, ne znam, nekog piva ili tako nešto. Ne, ne smeš da imaš snimljenu reklamu, nego mora pročita autor. I taj zakon je onda, znaš, kao se isto nekako apliciraju na podcaste, da su autori podcasta samo čitali te reklame, ne, nisu imali snimljene. Što se ljudima jako svidelo i se to smatralo za preporuku. Sad ti kao, ja tebi verujem, slušam tvoj podcast, ti si mi super i ti mi kažeš nešto, je, znate, ja sam koristio ovaj brijač i kao, fantastičan i vrate, bolje od svega što sam do sada koristio, kao, znaš, to ti isto kao da ti ortak preporučio nešto. A da, zato što se vezuju za auto. Tako jasno. Je, poslušat ćeš svog ortaka pre nego ono televizijsku reklamu. Da, da. Ja, ti ideš i vratiš se par samo koraka unazad. Podcast, ono, niš, ono, tema. Ja volim NBA, slušam podcast, aha, hvala. Izvini što ste prekinuli. Ne, ne, nikakav problem. Ja volim NBA, Orta koji se baš dobro razume u NBA, koji ima potrebu da to podeli sa, sa javnošću, pravi podcast na temu NBA. Slušaj, ja kao fan NBA-a, onda slušam taj podcast o NBA-u, ergo, ja njemu verujem. E, to se te stvara, to poverenje među autora i slušalca, pod A, pod B, ono što Vlada ume uvijek najlepše da objasni, podcast je, kako ti to kažeš, intimni format koji uglavnom ti je u slušalicama, uglavnom si sam, ni sad ono, sedimo nas 20-orica i slušamo podcast. Da, to što je bilo prije slučaj sa radijom. Da. Cela familija sedi i sluša radio drama, ili da. U kancelariji jednostavno radio, vrti se nas 10, nešto sedi za nekim kompjuterom, ili prije kompjutera, da. Još za nekim velikim knjigama, otkud znam kako je zamišljen posao. Pisaće mašine, druže. Pisaće mašine, da. I nešto to, i kao nešto su u kuće neki radio ide u pozadinu. Dakle, podcast je ono ulaziti u uši, tom čoveku veruješ i onda je konverzija onoga što se reklamira u podcastu je mnogo lepša nego polivanje na TV-u kad pustiš, da, 90% ljudi ono što gleda uopšte ne zanima što je videlo. Daš. Pa da. To pa mislim, ono, reklame šaltaš, brate. Pa da, i pritom, ok, imaš tu malo sad da kažemo ideja od toga da i naša ta neka, ono, biznis, ajde tako nazovemo, biznis zajednice, ljudi koji odlučuju o marketinškim budžetima, su na nekim malo ozbiljnim pozicijama možda, pa imamo malo frka za posao, pa kao ajde da se držimo onoga što je sigurno, ja tu postižem neke brojke, nije bitno kakve su, ali to su okej brojke i to mi drži ono poziciju, ne bi da eksperimentišem. De sad eksperimentišem, ali vidi da ti kažem, naprimjer, tu se ne slažem toliko sa tobom, sad ću ti objasnim zašto. Zato što, na primjer, influenceri koji imaju svoje YouTube kanale, da li su, uglavnom su vlogerske priče, oni izuzetno lepo žive od tih reklama. Jeste, i da, firme su izuzetno prepoznale njih kao to se rodilo par godina pred podcaste. Tako je, ali šta je sad meni tu dosta čudnije? Dosta čudnije mi je što oni će više para da daju na njihov Instagram profil nego, na primjer, na njihov YouTube kanal. Na primjer. Sad ovo, šta meni upada u oči? Ja, na primjer, sada s vama proizvedem epizodu. Dobro. I ja izreklamiram Divnu vodu, koja je, dobro, moj sponsor. Al' tako? I sad, ovu epizodu će da gleda danas jedan čovjek i za 10 godina će opet isti čovjek da gleda i on će vidjeti ovu reklamu. Ja sam to najviše video, sad opet ćemo ga pomenuti, ali stvarno radi dobar podcast Galeb. Primjer, njemu je Red Bull bio sponsor u prvih, na primjer, 100 epizoda. I oni su raskinuli ugovor. Al' sad? Ali on je i dalje u svakoj njegovoj epizodi i dalje reklamira. Da, a ne da. Daj Galebu dalje pare. I ja ne verujem da je Galeb dobio od njih više po epizodi od, na primjer, 300, 400, 500 euro. Ne, neću da ulazim, ali nebitno je. Znači, ne verujem. Pazi koliko su male pare oni dali. Da, za neki everlasting sadržaj. A je, na primjer, njemu u Memedoviću, koji je 2 i nešto miliona, u Red Bull. Da. A tako, kreci ti meni koja emisija ima toliko pregleda na naš. I sad, to je nešto što ja mislim da će u jednom trenutku morati da se reši, da će, na primjer, na nekim platformama, da li audio ili YouTube kao takav, moći da ti uploaduješ video i da ćeš u svakom trenutku kada ti ode sponsor moći da edituješ. No. Jer ja, na primjer, ako skinem taj video, on više nema tu monetizaciju, nego ga ubacujem tako nov, je. Razumeš me? Isto tako i sa audio. Tako ja kada je, ga skinem,
on, znaš... Mislim, to postoji da. Već u Americi, ti imaš te formate... Sa insertovanjem. Da ubacuješ reklame, znači ti okačeš svoj audio podcast, snimljen bez reklama, i odabereš u kom delu će da se prekine podcast i da uleti reklama, i onda se tu vrte reklame. I sad ti... ono, imaš jednog sponzora mesec dana, sljedeći mjesec dana neki drugi sponzor koji je platio toj platformi, bravo, da se ubacuju bravo, tu. Bravo, to već bravo. Postoji. Kod nas, nažalost, ne, ali na nekim tim većim američkim platformama to postoji. Što se tiče ovo influencera, mislim, to je opet, da kažemo, tu negdje, znaš, to je ono isto koji televizija, polivaj. Znači, jeste. On ima na Instagramu 100.000 lajkova na toj slici i ajmo, svi ćemo tamo dobujemo. Zašto? Zato što je njegov reach 100.000 ili pola miliona ili nečega. Čega bre pola miliona? Ko je to video? Da. Znaš, ono, videla je neka gospođa 65 plus u, ne znam, nekom selu i vidjelo je neko dete, što niko od njih nisu tvoji klijenti. Ali je tebi bitno da si ti pokazao tamo u nekim brojkama da si ti imao pola miliona i ljudi vidjelo tvoj proizvod. I šta? Ništa se nije dogodilo. Nije da nema. A ima, naravno, ali... Propalo bi do sada da nema. Ali opet vezujemo sezonu da se ljudi vezuju za onoga koga pratim. Da, pritom mislim ono da se ne lažemo u većini tog ono Instagram influence marketinga, to porno marketing. Mislim, znaš, tu da. Nema to kao neko je nešto pametno rekao, pa kao evo vidi, tu imam sad sponzora. Da, dobro, ja ću se ogradim. Ima nekih ljudi koji ima, koji rade... Ima, pa ima, ali u manjem broju. Mislim. Da. Uglavnom jeste, ili su goli muškarci ili gole žene. Nešto jeste. Pa da. Ali znaš, i sad ti teško da ubediš ljude da kažeš, ok, reklamirajte se na mom podcastu koji je pritom audio, nemam YouTube, imam samo audio, i da. Kao imam, ne znam, 700 ljudi koji me sluša svaku epizodu. I kaže, kao šta 700? Pa ja kao za te pare dobijem, ne znam, 300.000 na Instagramu. Da li, kojih 300.000? Ovih 700 su svi tvoji kupci. Evo, to je Goran, voli često pominjem, bio jedan super podcast kod nas, koji se bavi biciklizmom. Uh-huh. Znači, ti sad uzmeš kao neka firma koja proizvodi nešto za bicikle, bilo šta, da li su to, ne znam, kacige, šta god, se reklamiraš u tom podcastu, ljudi koji slušaju taj podcast, to je tvoja ono, ciljna grupa, jedan kroz jedan. Da, znači, da. Sve ih interesuje to. Nema jednu osobu da si promašio, bre. A ovo, to odiš kao na Instagram, njih 300.000 možda, ne znam, ono, 1.000 u najboljem slučaju, ako si ubao, pritom i oni nisu tu zbog toga, nego... Ali da to je ono što si rekli, što je stara škola. Znaš, to ti isto koji na TV-u. Ti kada rekneš reklamu u nekom udarnom terminu i platiš je Boga oca, to isto, ko pogleda to? Da, ali, brate, bačene pare, pa, bačene pare. Bukvalno bačene pare. Dobro. Ajde sad malo da pričamo o vašoj platformi. da se vratimo. Da se vratimo malo na vašu platformu. Interesuje me inicijalna kapisla kada ste vi shvatili, pa mi idemo dobrim putem. Jer kontam da kada ste, sad ljudi mogu da poslušaju vašu priču, izbalavili ste. Ali, da se ne lažemo, bar ili meni, bar dele, daš gostovali ste u 5 podcasta, svuda ste pričali kako ste se zaljubili na prvi pola, šalim se. I napili. Ne, šalim na stranu, naravno, možete poniti, ja se šalim. Nego sam samo teo da kažem, koji je to trenutak kada ste stvarno vidjeli da radite pravi potez, jer deluje mi kao i meni kad sam kretao sa podcastima, kao da ulazim u neku maglu i kao da li idem dobrim putem, znaš. Da, pa jeste, ja mislim da je to zapravo, ono, pravi kažem, ni ne znam kad se to dogodilo. Mi smo krenuli i kao, okej, mi jesmo dobili taj prvi kao grant da krenemo nešto, to je bila neka sitna lova za opremu koju smo kupili, da krenemo da snimamo sami. Da uredimo sajt. Da sredimo malo sajt, da to lepo nekako zaživi, da to ima smisla. Mi smo krenuli ono da jurimo ljude, ajde, dođite vamo tamo. Ja mislim zapravo... Meni je bilo sa Lazarom kad smo radili Mrežica podcast košarkaški, kada smo shvatili da je on ko momak koji imao je neki svoj mali YouTube kanal, ali nije to bilo ništa nešto veliko i tako dalje, gde je on uspeo da dolazi do nekih fantastičnih gostiju koji su bili oduševljeni. Tipa mi je našao na okrene Rakočević i Rakočević kaže može, super, dođite u savez, kod mene ćemo u kancelariji da snimamo. Mi donesemo ovako dve ove ruke, zakačimo za sto, oni se ispričaju, on čovjek bude u fazonu, ja, super, kakav razgovor, svaka vam čast, ovo je baš bilo dobro.
ko, čekaj bre, polosno, ono ima smisla, znaš, ono. Pa onda, ne znam, kad mu, je, da, kad mu se Dino rađa odazvo i ko je, ja ću kao da može, kao, ajde, gostovat ću u podcastu. Imao super intervju sa Dino. Da, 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 super. Jeste, to je bilo okej, okay, preko Zooma, tada. Da, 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 ali lepa priča, jako bilo. Ali, znaš, kao, korona, da, znaš, da, da, i to je bilo sve, sve se, ono, sve te napalo sa svih strana, ali se dešava, to je kao, takav čovjek odluči da se pojavi u tvom podcastu, nešto, nisi ti ni RTS, ni niko koga je zvao, on je verovatno znao da to neće imati neku ni gledanost posebnu, pogotovo koja gledanost je bilo slušano. Samo audio, da, tako je. Samo audio, ali je, oni čak nešto, ja mislim, i poruku neku telefonom snimio za Lazara i kao, e, kao, slušajte Mrežica podcasta. To je bilo to, kao, okej, okay, pa osnovno ima smisla, kao, super, ljudima je, i samim, i gostima je nedostajalo negde da mogu da se ispričaju lepo, da kažu... Da, i nekako, ono... mislim da je podcast, barem ja sam, eto, negovao da sa većinom gostiju idem na ti, da, to, da ih uvedem u spontano, spontanost razgovora, znaš, kod nekih ljudi mi je, pogotovo na početku mi je bilo ono teško, uvijek spominjem Milana Kalinića, koji je nekako čovjek došao kao, čekaj, šta sad ovo, podcast, šta sad, kao ovo, ono, i kao, i on se, na primjer, posle pola sata tek onako, što se kaže, otkravio. To je normalno. To je da, normalno. To je normalno, da. Znaš. Naravno, tu malo ima i do mojih veština koje su sad malo drugačije nego tamo na početku, da opustim gosta. Druga stvar, nekako mislim i da ta gledanost podcasta, popularnost podcasta, su ljudi shvatili da ta spontanost, i da treba da budu spontani u podcastu, da nisu došli na TV da će da pričaju 15 minuta, 3 minuta ili 5 minuta o nečemu, nego da ovde mogu da sede i 2 i po sata. Da, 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 da. Pa jesam. Meni je super zapravo otvaranje nekih tema. Mislim da, da je to super stvar kod podcasta, da je taj meni negde ono, ne znam, kad smo pravili sa Nemanjom Klima 101, na primjer, i tako neke stvari, i shvatiš da su, priče koje mi u našem studiju ili u našoj produkciji ili gde god smo i radili zajedno sa nekim sjajnim autorima, da su te priče super zanimljive i da je to jedino mesto gde mogu da se čuju. Da. I to je meni isto super, taj dete, gde ti shvataš da to ne može da propadne u tom smislu da će uvijek biti potreba da ljudi čuju te priče koje vole od ljudi koje smatruju autoritetima iz tih oblasti ili su se jednostavno zainteresovali za tu oblast i rešili da pokrenu neku priču, i da to nešto što može lepo da radi na duge staze, da bude zadovoljstvo proizvoda. Mislim, pretpostavljam da sam ono veš trgovac i da uvozim banane da bi bio mnogo bogatiji, verovatno. Prično dosadno, razumeš? Kad je kod tebe kliknulo to, kad si znao radimo pravi posao? Da li uopšte mi je, da li je još uvijek kliknulo ili kao nije još uvijek? Pa ne, vjerujem, sad je najlepši period, nekako s ovim našim novim studiju. Majke mi, obožavam naš studiju, volim da sedim tamo, ono, i kad ne radim, volim taj miris, ono, ako ništa. Da, da, da. Ponosan si onda na taj... Da. Meni to sada najbolje je sad stvarno nekako i otvarano se sa skijedu strane neke priče, zahvaljujući na to studiju i to cijeloj priči, mislim da je to... Mislim da mi je sad onako ko najlepši period sada. Ne, dobro to, nego kaže naš primjer. Ne znam, da li ste me razumeli, ono, u smislu, jer definitivno radite dobru stvar. Znači, iskreno da budem, znači, ja stvarno verujem da će se to što se ceo, evo, ovaj sad podcast pričamo, da će to slušanje ljudi, da će se to vratiti u kuće, da ćemo, okej, jesmo mi sada svi personalizovani, u smislu, znaš, ranije kada nisi imao to, svi smo morali da slušamo taj radio u kancelariji, iako mi se ne slušaju narodnjaci ili tehno, brate, taj neko čije radio, on je to upalio i meni to zvrči u glavi. Ali nekako, ipak mislim, voleo bi stvarno da se vrati te drame, da se vrate taj dokumentarni, što je meni najzanimljiviji u tom nekom smislu, što bi možda ja u nekom trenutku stvarno hteo da radim. Znam da je to potrebno dosta, jer tu ti je potrebni scenarista i brdo nekih stvari koji ti trebaju raditi. E sad, mene interesuje, na primjer, vi ste rekli da imate svoju produkciju, studio i tako dalje. Koliko vi radite na različitim vrstima podcasta ili je... u svojoj produkciji. Da, radimo bukvalno ono sve i svašta. Pa evo, malo prepomenuti serial, kao to, jeli, svetska ovaj stvar, mi smo čak i za njih radili. Ovaj, gde su nas ono angažovali da koriste naš studio da snime jednog sagovornika ovde. Koji živi ovde, da. Da. Radimo sad na tim nekim dokumentarnim formatima, to će biti, ajde kažem, negde u drugoj polovini godine, mada smo već na polovini godine, ali ajde, ovaj, u nekom skorijem periodu ću da izađu i te dokumentarni podcasti koje radimo. Radimo čak i na tim audio serijama. Doduše, to više radimo za američko tržište nego za naše, ali nadamo se da ćemo i to... A misliš da ne može to još uvek, da nismo spremni?
Pa nije da nismo spremni. Spremni narod, samo što to mnogo košta, niko neće platiti to. Znaš, i to je onda malo problem. Fini, ali te serial, ja koliko se sjećam, Sare, njena informacija je bila da je te prva sezona koja je napravila taj breakthrough, ako se dobro sjećam, ona rekla da to njih koštalo $200,000, mislim, razumiješ. U produkciji. Pa da, to je bilo, ne znam koliko samo avionskih karata, oni su išli 100 puta, tamo neko spavanje, neko snimanje, neko jurnjava za nekim ljudima, neči sam, dobro, oni su, tad bili radijski novinari, ti imaš ono i dnevnice i ovo, i ono svašta tu ima, na karikanu u budžetu, ali... Da, mislim da kod nas postoji, tipa, imaš ekipa sa FDU-a je uradila jednu audio seriju koja se zove Obsesija, ima je i kod nas na sajtu. To su studenti, ok, oni su drugačijem settingu od svih nas, ne moraju da brinu, kažemo, o tom novcu. Njima je to ono bila super pokazna vežba da pokažu šta znaju i šta mogu i stvarno su to jako lepo uradili. I kolege su kako sa... Kako se zove, izvini? Obsesija se zove podcast. Imaš, znači, i kolege sa glume, i kolege sa dizajna zvuka, svi su nekako uključeni bili zajedno u to i to baš onako, ja sam jako srećan što su oni to napravili. E sad, kapiram, bit će toga još, znaš, to uglavnom je u Americi krenulo prvenstveno iz tih velikih medijskih kuća, pa onda su... Pa počeli, imali su lovo. Da, i onda kad je to, jeli sad u Americi ti podcaste možeš da monetizuješ, audio podcaste vrlo lako i da lepo zaradiš od toga, tako da... Ti možeš to da radiš tamo da se iscimaš, ti imaš platforme kojima ti daješ svoj sadržaj, izvini, ništa. Ti daješ svoj sadržaj i one kače i one insertovaju reklame koje su vi i tebi ide procena, kao YouTube u krajnjem. Da. Na neki način, znači ti možeš i bez iscimavanja sponzora, bez product placementa, bez ičeka da praviš na audio samo da praviš pristojan novac. Pa da, ili da daš onu opciju kao ok, da, 3 epizode su free, pa posle plati ideš za ostatak. Ideš na Patreon, ideš da nešto. Znači, tako da, ono, potrebno malo još, ja mislim, vremena da prođe, da neka lova uđe više u taj audio format i onda će se to dešavati i kod nas. Ili da nam se desi neki prvi serijal ovde srpski koji će napravi neki ono potpuni show program gde će ljudi da svi skoče na to da slušaju kao wow, šta je ovo, šta se dogodilo, e onda će se prepoznati, aha, publika je tamo. Ma ne verujem, znaš, jer ti kad pogledaš ni Galeb nije slušan od strane cele populacije, znaš. Nije, ne, pa znaš, dobro, znači, normalno je to. Ne, to je ono što ja sad kažem, stalno potencira na tome taj kultura. Yes. Slušanje i svega. Da. A ja bih se samo isto vratio na još jednu stvar malo pre za ovo pitanje, kao kad smo skapirali, radimo dobru stvar. Kada smo krenuli ono van Srbije, ajde kažemo čitav region da pokrivamo, da zovemo bravo naše prijatelje iz Bosne, iz Hrvatske, koje ajde vidimo da imate super podcast. Ima naš, fantastičnih podcast. Stvarno ima. E, kada nam se javila ekipa iz Rijeke, pozdrav za LB podcast, i kada su nam ono pisali direktno kao ljudi šta ste uradili, kao nama je drastično skočilo slušanje od kako smo se kod vas na platformi. Kao pa ništa, kao samo smo okačili podcast, kao ništa, mi nismo radili sad na tome, na promociji tog podcasta, ali jednostavno smo onda i mi skapirali kao pa okej, ta publika je tu, ta publika je jednostavno želela sadržaj na našim jezicima. A koliko ima, na primjer, baš me interesuje, koliko generalno ima publike na vašoj platformi? Pa sad negde na mesečnom nivou ja mislim da je negde oko 26.000 ljudi otprilike dolazi svakog. I to se povećava naravno svaki mesec. Ba idi preko 30. Idi preko 30. Preko 30. Dobro. Ovo je neki prosek, ajde da kažemo. Ono. Da. Ovo, ali znaš, i to je to, i to kada ono skapiraš, kao pa da, zapravo ta publika je željna bila sadržaja, taj sadržaj je postojao, ali bi u nekim zapicima ti nisi mogao da pronađeš ono što stalno pominjemo, naš kao Spotify i ostale platforme, oni ti ne daju do lokalni sadržaj, nego ti guraju američki sadržaj. Imaš neki koji nisu na Spotify. Da, imaš neki koji nisu na Spotify i tako dalje. Nisu nigde. Ovo, potpuni underground, punkerski podcast i to. U podrumu i to. I onda kad smo to sve okupili na jednom mjestu, kad kao vidiš ti da ljudi su zapravo bili željni toga, mi u analitici vidimo nam ono kao konstantno na drugom, trećem mestu Amerika. Ljudi dolaze iz Amerike, naši ljudi... Dobro, da, oni imaju tu kulturu. Tako, oni imaju tu kulturu i ono, žele taj sadržaj, tako da, znaš, kao, super. I onda smo videli, okej, mi stvarno radimo nešto korisno i za te autore, i za tu publiku, stvarno ih povezujemo, sve to super funkcioniš, to nam je bila ideja na kraju krajeva. To je ideja naše platforme, da. Znači, sad... A koliko ona ima algoritam? Nemamo mi. Nema, znači ja moram sam da... Low budget po tom pitanju algoritma, nema. Onda kad otvoriš naslov u stranu, pa zašto ti drugačije raspored svaki put? Ne, nego zato što, na primjer, ti lupam na YouTube-u, on ti gađa algoritmom šta si gledao. I on te tako gađa, znaš, ja na primjer kad sam krenuo, evo, i to je isto zanimljiva jedna stvar, kad sam krenuo da radim podcast,
Mene je odjednom, to me podsjetila tvoja rečenica, ne postoji podcastu u Srbiji da ga ja nestanem. I ja sam jednostavno, mene samo iz danas dan mi dosta izleće, ja stvarno sam ispratio veliki broj, ok, YouTube podcasta. Mm-hmm. Ono što mi je, na primjer, na svim tim platformama, što me donekle, ajde kažemo, kad sam uzeo da slušam ili tako dalje, što me malčice nervira, jeste što ja moram da otprilike tražim nešto što me zanima. Znači, to je sad moja lenjost. To je jedna stvar. A druga stvar jeste što, i nekako mi deluje da, što mislim da fali na audio platformama, neki kao trailer. Da. Dobro, to imaš na nekima, možeš ti da setupuješ kao trailer, da. Ali da, mislim da to možda samo na Spotify-u. Koji Spotify, kao... razumiješ. Zato što, na primjer, mene sad ja trebam da uđem da poslušam, da bi ja znao o čemu uopšte on hoće da meni priča, onda pitanje je da li ću da ukačim njegovu prvu epizodu, pa kako ću imati hronologiju i tako dalje i tako dalje. Au, ti baš ono, da. Razumeš me što hoću ti kažem. Znam, skroz. Jer ja, na primjer, ako hoću nešto, ja sam veliki ono fan binđovanja i ja volim da binđujem, meni to uživa. Jasno. Znaš, i onda sad, ja ne mogu da sad krenem da slušam neki podcast u 10 epizode, pogotovo ako on... Zato što... Možda zato što sam ja takav. Ja mislim da svaki autor ima neku svoju priču. Razumeš me? I da sam ja kroz ovih 104 podcasta koje sam snimio, ja sam ipak ispričao svoju neku priču. Jesi, okay, naravno. Nekoliko puta sam se možda negde i ponovio, tako dalje, ali mislim, kao sad autor i kad slušam neki drugi podcast, ja želim da čujem šta taj autor meni ima da kaže. Jer on je deo tog podcasta, nije naš. Kao što gledaš Newsnet, pa sad otprilike kroz epizode znaš kakvi su oni likovi. Da, razumeš tako me? Tako je. Tu se povezuješ sa autorima i to je zapravo, da kažemo, ono... I tu je ono da si ti, da se ljuti na ljudi koji napadaju autore što puno pričaju u svojim podcastima. Pusti i to. Ja samo kažem, to je moj podcast, ja ne. Klik X, brate. Da, pa ne, pa to je samo, da kažemo, ono, nije publika još uvijek navikla. Znaš, oni su navikli su na televizijski format, ono, dobar dan, izvolite. I sad ti kao, ono, 3 sata, mislim, 15 minuta, koliko imaš na TV-u, ti pričaš svoju priču i ti vodite, hvala što ste bili, aj čao. Idemo sljedeći. Da. Ne, nije to poenta. Ovo je poenta da si ti zapravo deo razgovora, ali slušaš nečiji razgovor. To je razmena ideja. Izvim što te prekidam, ali dobro stvar ti to kažem. 90% mojih sagovornika, kada izađu odavde i kada ih ja pitam, pošto ja volim da pitam, meni ideja bila uvek mora gost da mi se osjeća dobro ovdje. Dobro. I kada sam ih pitao, kao pogotovo neke mainstream goste koji su dali milijardu intervjua. I kad sam rekao, znaš šta, ja bih volao da mi daš, pošto ja nemam gde da ovo naučim, volao mi da... Najveći broj istih odgovora je bio, brate, ti si jedan retki koji sluša. Razumeš mi što ću kažem? A ti ne možeš podcast da vodiš, a da ne slušaš gosta. Mislim, to ne može da se desi, zato što jednostavno živi razgovor. Ja ne mogu da sad uzem, da ti postavljam pitanja nekako mi to... Ja sam u početku to radio. I onda kao gledam ovako pitanja, on priča, znam da ga ova kamera hvata, da ću ja u montaži sebe da isečem. I onda shvatim da su se oni loše osjećali. Jer sad zamisli ti pričaš, a ja gledam ovako. Da, sranje živo, razumiješ. To im se dešava, na primjer, na TV-u. To je nešto što je kao... Pa da, ma na TV-u dobiju random novinara kojom je to možda nije ni tema, koji je tog dana tu najbliži, kamera, dežurni, ne znam kako god. Ja sam ume da pročita lepo. Samo i kaže, idi uzmi uzjavu od ovog X-a. Ti kažeš, šta ja znam, o ne znam, ono, ekologiji. On ga pošalje tamo, ovaj kaže... Recite nam šta ste danas zaključili na i ono sad nešto priča iz glave i bez veze to da. To je bio Pera, sada idemo na vremensku prognozu. Mislim, ne želim naravno da napadam svoje bivše kolege u krajnjoj liniji sa televizija. To pa dobro, paklenu, tako su kalupljeni, takvi su informati. Kod posla, to je strašno, bi radio sam to sve. Da. Ja sam par puta uzimao izjave ljudi koji samo znam da postoje. Nemam pojma zašto su ono, koje je cela priča, ali ideš, zvali su te, ti si negde na nekom drugom snimanju, ta tvoja ekipa najbliža je. Pričate vi, profesore. Da. Samo vi, profesore. Meni se sad dešava da ja sretnem ljude, pošto imam problem sa imenima. I sad ja, pazi, znači, sretnem glumca, gledao sam ga u milion filmova, obožavam ga. Al da ga jedem, kako se zove. Nema trika, brate. E, to mi je problem što ja sve njih znam, ali, brate, kad trebam ime da pronađem, ne znam, na Instagramu, da to me naši najžešći proces. Dobro. E, ovako. Posljednje pitanje. Recite mi, gde vidite podcast kao formu, gde vidite u budućnosti i šta nas to lepo čeka? Da li možete da nam...
Jako teško pitanje, zato što je dosta se menjalo od te 2002. treće, prve, kako sve već uzimate početak tih prvih podcasta, da ti neko rekao da će izvesni 2005. nije bitno, da ti neko rekao da će 15 godina kasnije izvesni najavljivač borbi i loš stand-up komičar da potpiše za neku audio-only platformu podcaste za 120 miliona za ekskluzivu, bilo bi rekao kakva ekskluziva, za početak, mislim, ta ideja uopšte nije postojala. Dakle, to je potpuno sada jedno čudno polje. Mislim da dolazimo do neke, i vidimo u Americi, da dolazimo do stagnacije u smislu da nema novih mega podcasta u nekom smislu. Ima podcasta koji su ogromni, koji se slušaju i tržište je samo napravilo neku ono, segregaciju, da je, zna se ko su najveći hitovi, imaš one, da kažemo, hobi podcaste, ljudi koji prave to za svoju neku ekipicu, za svoju neku ekipu koju su napravili prethodno nekom newsletteru, pa su to malo bogatili podcastima i tako neke simpatične stvari. I imaš te koje stoje velike medijske kuće, Amazon, Spotify, Apple i slične, koji su ekskluziva, koje ovo, dakle to se razvijalo u neku industriju kao, ne znam, vrhunski film i amaterski film kao alternativne bendovi i Beyoncé i tako dalje. Dakle, segregacija se napravila ozbiljna. E sada, u samom razvoju formata, ne vidim da to nešto može da ide u nekom... Dakle, podigli smo sa audio only na audio i video. Sam taj video, ako se pretvori u bilo šta drugo, osim ovakvog nekog sličnog sadržaja, nekoliko kamera, priča, razgovore, ovo, ono, onda to više nije podcast. Ako ti kreneš da ubacuješ druge sadržaje, ako kreneš da ubacuješ reportere sa ulice, mislim, ili ne znam šta, onda to nije podcast. Da. Znači, podcast, ako može samostalno da se sluša od početka do kraja, da ne pogledaš sliku i da apsolutno znaš šta se radi, šta se dešava, o čemu se priča, onda je to podcast. Nema ono, znaš, to meni, ako krene da se pretvori u nešto komplikovanije, onda to nije podcast, iako je video i dalje ili audio, sve jedno. E sada, bit će toga, bit će nekih zvezda, bit će nekih velikih kuća koji će dovoditi neke nove Joe Rogane, razvijat će se u to nekom pravcu ovo ono, ali u principu to je to što se tiče samog formata. Ja mislim da ono što nas definitivno negde čeka je veći kvalitet produkcije, zato što, kao što smo rekli, ono, od kako je pojeftinila oprema, pa su svi mogli da krenu da rade, isplivali su ti ljudi za koji ti nikad nisi ranije znao, a u stvari prave fantastičan sadržaj, odlični su sagovornici, umeju da postave pitanje i tako dalje. Ono što će, što definitivno utiče na taj format, a utiče na sve ostalo, je veštačka inteligencija. I već su se pojavili razni alati koji ti pomažu da u dva klika očistiš zvuk, da u nekom dve rečenice ti opišeš kakvu muziku hoćeš i on ti generiše. Tako da, mislim da... Mi se čak i pojavilo da možeš da ti izmontira. Mislim. Da, imaš i to. Znači, ubaciš ono tri videa i on ide i sam montira otprilike. Tako da... A čekaj, izvini sad što te prekidam. Nešto sam razumeo i da je neki podcaster snimio sa generisanim zvukom. Ima čak, to je čak naš momak, ne, zaboravi kako se zove dečko... Australijanac? Ne, iz Novog Sada. I naš momak? Da, on radi sa dva AI-a koji razgovaraju jedan sa drugim. Ali da, znaš, mislim da generalno će to što sad, da kažemo tebi, za bilo koji format komplikovaniji od intervjua, ovo što smo rekli, to je sad skupo, tebi treba dizajner zvuka, scenarista, treba ti muzika, treba ti ovo, treba ti ono, to će sve moći da radi AI u buduće, tako da ćeš ti moći da praviš fantastične dokumentarne podcaste kod kuće, ljudi koji su, na primjer, pisci sci-fi romana, to naučne fantastike, ostalo moće naprave vrhunski podcast, to igranu, radiodramu, uz pomoć veštačke inteligencije, bez da imaju, ne znam, 10.000 evra po epizodi da plate sve što im je potrebno da to zvuči kao da je u Hollywoodu. Mislim, ti ubaciš tekst, ubaciš prompt, ono, tekst svog sadržaja i onda kažeš ovo da mi čita odavde da ovde ženski glas, odavde da ovde muški glas, odavde da ovde ovakva muzika. Odavde muzika u pozadini ovakva, na 30 sekundi zvuk rakete koja uzleće, na 20 sekundi zvuk vanzemaljca, na 8 minuti 27 sekundi zvuk lasera, bla bla bla, i para, evo ti SF drama izašli iz AI-a, a ti
si sam to uradio, nisi ovaj, angažovao ono pet ljudi da radi za toga, nisi radio i... I nisi platio jedno brdalove. Da, i nisi... Ovaj, dizajn zvuka je time consuming neviđen. Ti da napraviš dobar dizajn zvuka, to ti ono puta... Zapravo, mislim, pristup tim arhivama, vremena, preslušavanje toga, to je ono... Mislim, to je zeno... Ti pronađeš baš taj zvuk koji si hteo. Pogotovo za neke ono glupe sitnice, aj ti sad eksploziju ćeš naći, to je to uvek, mislim, nema tu mnogo dimenzija, ali, znaš kao, da li je, sad imamo scenu na brodu, pa ti da nađeš korake baš po tom, po metalnom onom podu. Mislim, to je ono, agonija. Ako a sve vreme pristup... talasi, a sve vreme neki galeb, a sve vreme neka ono, pingvine, nemam pojma, razumiješ? Da. Mislim, i AI ti to prouči, čak možda i će verovatno i sam na osnovu teksta da gađa zvuk i pozadinu bez ikakvog problema. Da, to je Vlado pravo. Dakle, jedna od stvari koje može da bude da će kao što je nama u našoj generaciji proizvodnje podcasta sniženje cene kamera i nekih stvari dozvolila da sto više ljudi ima podcast i ima u video formatu i ovo ono, AI će generalno dovesti do toga da što ljudi više napravi audio-vizualno bogatije podcaste bez manje ulaganja. Bez mnogo ulaganja. Ja imam jednu, nije teorija, ali ja sam uvijek razmišljao zašto... televizija više nema taj kredibilitet. I to sam uvijek povezivao s ovim sadržajem koji ja pravim i koji generalno neki ljudi kao ja prave ovakav sadržaj i ljudi koji to, ipak postoji ciljna grupa koja to sluša i koja će pre da posluša Galebov podcast nego što će da ode i da pogleda, ne znam, neku bilo koju emisiju na TV-u. Što mi je drago. Dobro. Što znači da jednostavno ipak ljudi žele da čuju normalan zvuk, žele da čuju normalnu priču, žele, znači nije da smo, nekako mi deluje kao da smo celu publiku našeg naroda, kao da smo stavili da su svi kreteni i da svi gledaju zadruge i tako dalje. I onda mi nekako deluje taj AI da će onda nekako prezasiti tržište u smislu da će da sve bude fake i da će se na cijeni tražiti da bude nešto što je autorsko delo, da. Razumeš me šta hoću da kažem, znaš, i da će ta neka naša budućnost biti... Mi ćemo imati podcaste sa megafonima. Ispred zgrade u parku. Pogrešno ljudi shvatio da će to biti sad generisano, da ti sad, mislim, može da bude, ti kažeš, AI napravi mi 40 minuta nekog audio drame na temu puta na Mars. Nikakav problem, ali 40 minuta audio iz generisanog AI-a i 40 minuta da si ti uneo tekst u koji traje 40 minuta, a AI ti je ga obogatio, velika razlika. Pretpostavljam da će biti mnogo, da će se koristiti u svrhu kvaliteta izlaznog proizvoda, a ne u smislu da ti samo imaš jednu rečenicu zadatka. Generisanje sadržaja je to okej, ali da. A moći onda vuče iz baza, razumeš me, nije to sporno, ali dobro, ti si se sad vezao za taj format, na primjer, ja se vezujem za ovaj format koji ja vodim. Da. Razumeš me, znači, u formatu... To će da ostane zauvek, zato što mi smo kao ono, ljudska rasa odrasli na pričama. Ti pre nego što si imao bilo koji način da zapišeš nešto, se prenosilo s kolena na koleno te priče. I to je dan danas. Zato ljudi ovo slušaju. Ne zato što smo mi nešto mega sad zanimljivi, sva trojica ovdje, nego zato što smo navikli, u DNK nam je da slušamo priče. I da na taj način prvenstveno učimo. Tako prvo učiš od roditelja, pa posle u školi ti neko prenosi znanje pričom i tako dalje. I to ti je negde ono utkano u tebe kao takvog, da jednostavno kroz priču ti saznaješ. Zato ono kao, sad treba da čitam nešto. Znaš, mislim, okej, svaka čast, ima ljudi koji vole da čitaju i super, naravno, treba čitati, mislim, naravno. Ja čitam, neko mi je smešno to zato što znam, da u suštini ono možeš sad na jedan klik pustiš knjigu i ide u slušalice. Opet, ono pričamo, ako imaš neke vrhunske profesore koji ti zapravo, sve to što si ti čito na fakultetu ili u školi i sad kao, to je napisano dosta tehnički, smaram, jer on ti dođe neki vrhunski profesor, profesorka koji ti to objasne u jednom razgovoru sa tobom, ti sve ti ono pročiste i sve ti bude jasno šta si to čitao sve vreme, što ti ništa ti nije bilo jasno, ovde ti je kao, super, pa sad kapiram, odlično. E, to je zapravo to. Tako da mislim da to, razgovor ne može da nestane, jednostavno, mislim. Ali jeste ovo što kaže Goran, smanjuje vreme procesa stvaranja.
Mm-hmm. Znaš, znači, što ti kažeš, sad bi ja morao da putujem, ne znam gde, da istražujem o tome, a to može mi bude na dva klika u AI-u. Pa evo ti sad samo da. Iz ove osnovne montaže mi pravimo neke male audio podcaste nekih nevladinog sektora, nije bitno. Ja sam se malo mučio, a prve epizode sam s njima radili, ili takve sadržaje smo radili pre par godina. Trebalo bi mi kad završim taj audio snimak, pa ako hoću malo da ga ispeglam, pa neke late, pa neke delove iseckam, pa idem, pa... zbog prelivanja sa mikrofona, pa da kad priča ova i onda ručno tamo smanjujem, obeležavam, lako ga ubacim u LA, ja izbacim i za 10 minuta gotovo proizvodi, tu sam uštedeo 2 sata 10 minuta, 2 sata 10 minuta. Mislim, to mi je sada već ogromna stvar. Yes, ogromna stvar kad složim, kad napravim to i onda samo zalepi špicu na početak, kraj, ovo, ono, odpusti muziku u pozadini i čak će to verovatno uskoro moći se ubaci sve, da kažeš ovo ti je špica, ovo ti je odina špica, ovo ti je pozadinska muzika, go. go i smanji mi šum. I on mi to, sad samo smanjujem šum, nisam još naučio, verovatno možda i postoji negde da mogu ubacim sve elementi, kažem samo i daj mu šablon i samo ubacujem epizodu za epizodom. Yeah. Ali eto, taj već sajt, taj već stvar je meni daje više vremena da ja možda se ono napravim... Slušam drugi podcast. I da se fokusiraš na sadržaj, no? Da. To je pointa, no? Da se fokusiraš na sagovornika, imaš više vremena da istražiš pitanja, yes. Da se pripremiš bolje. U suštini, upravo si ti, znaš, najveći deo energije ti odlazi ta propratna stvar. Da. A ne toliko koliko sam se sad pripremao za razgovor sa vama, ili koliko nego sad, brate, da li sam testirao zvuk, da li sam ovo, da ću posle u montaži, znaš, Da, jeste. Pa to ja dok sam se bavio tim kao medijima, zajednice, ti mali radi i to, uvijek nam je bilo to. Ja kad sam počeo da vodim jedan radio, ja sam prestao vodim svoju emisiju. Jer nisam više imao vremena kad, jer ti, no ono, proveri svaki dan da li je pukao internet, da li je struja i dalje radi na radiju, da li su ovi zaboravili spustiti mikrofone, nisu, šta se dešava, da li ide playlista, tonu nekih gluposti o kojima ti moraš da brineš. Ko, nemaš ti više kad da se baviš sadržajem. Imaš dobar glas, sad sam se tek skapirao. Da. Dobro, drugari, hvala vam puno. Hvala tebi. Goksi, mi se družimo. moramo to, da. Da nabacimo to definitivno. Ništa, ja te onda smaram već, mogu sutra, prek sutra. Sutra, prek sutra, nema veze. Od ponedjeljka, važi. Ništa, ljudi, hvala vam puno. Hvala tebi. Bilo mi je mnogo lepo. Pričali smo o ome, ideja mi je bila da malo i moju publiku izedukujem, jer dosta imam komentara. Smanji priču, pusti da pričaju. Mi smo ovde došli da pustite čoveka priču. tako da mi, doduše, ima dosta i onog koji se žale na moj smeh. I onda zato moram stalno ovako, znaš, ono. Jer ne mogu, ja sam od samog starta odlučio da ću budem prirodan i da me ne zanime. Ne mogu ja sad ja kao... Ali onda nije podcast ako nisi prirodan. Tako je, ništa, hvala ljudi puno. Ljudi, mi se vidimo. Ćao.